što se radi i kako ste mi danas. Evo mene opet na poslu, šalim se, nisam još, ali ja sam u stvari privremeno samo danas. Pomažem drugaru, on također ima limo kompaniju ovdje u Sjetlu i trebao vam vozač ovo jutro, tako da sam uskočio vam pomognem. Vozim trenutno njegov auto, radi se o BMW 7 2019. godište i mislim da ću ovako nešto ja morati da uzmem, iako nisam više fan BMW-a posle Audija, ali jednostavno ovo je jedina stvar koja može da se uzme za neke pristojne pare trenutno na marketu, jer Audi je bukvalno otišao u nebesa sa cenom. Tako da ne mogu više da nađem ni 2017. godište za pare koje sam mogao da nađem pre dve godine. Tako da mislim da ću morati kupim BMW 7. Mislim, i nije to tako loše, naravno, daleko od toga, nego jednostavno imam neke zamjerke na ovaj auto. Prva stvar koju ne volim kod BMW-a je, znači, bukvalno predebeo volan i jednostavno nekako mi ne leži mi lepo u ruci. Ali ajde, dobro, to je sve stvar navike. Druga stvar koju ne volim je, ne možete se opustiti za volanom, znači ovo je BMW 7 koja bi trebala bukvalno da se vozi toliko lagano i da ne razmišljate puno o vožnji dok je vozite. Međutim, čim pustite volan malo, znači auto beži levo, desno, levo, desno, znači konstantno mora se drži ruka na volanu. I to ne da se drži, nego mora da pritisnete da držite čvrsto volan. Treća stvar, jednostavno previše krut auto. Ne znam iz kog razloga, mislim BMW 7, ponavljam, je napravljen za duga putovanja. Međutim, poredim ga sa mojim Audijem, znači nebo i zemlja i dalje. Sad, što se tiče normalne upravljivosti, BMW tu definitivno prednjači. Znači, ako želite imate neku zabavu, da se zajebavate, driftujete, da ne znam ja šta radite, vozite brutalno brzo, mislim da je BMW tu definitivno broj 1, ali za ovaj posao meni je potrebno nešto što je, ajde da kažemo, između bukvalno BMW i Mercedes, jer Mercedes je bukvalno samo komfort, a i preskup je. Znači, to je bio Audi i Audi F4 sistem ne može da se poredi ni sa čim. Znači, probao sam ga na planinama, po snijegu. Nadam se ću uspjeti da nađem neke videoklipove sa mojih nekih putovanja i slike, pa ću okačiti, ali jednostavno ne može niko da mu prismrdi što se tiče F4 sistema.
Tako da, ja nemam pojma, vidjet ćemo, ali uglavnom, eto, mi izgleda da će ovako nešto na kraju biti u ovoj opticaju. Jedna stvar da dodam, koja me stvarno oduševljava kod BMW-a, a to je, znači, menjač. Znači, menjač je brutalno precizan, ja sam mislio da ono, da je Audi super, međutim, BMW-a kad sednem, menjač radi besprekorno. Znači, kako god da mu potopite gas, šta god da uradite, brutalan odziv na sve, na svaku vašu komandu, tako da to je ono stvarno što BMW radi brutalno dobro. I nemam pojma, zvuk motora, znači redni šestak, ovo je redni šestak, nije V8 ispod haube, tih i bukvalno prelepo radi, tako da to su neke dve stvari koje mi se sviđaju. Eto, to je ukratko to. Odoh sad do aerodroma da se čekiram, tamo treba da updateujem neke stvari, pošto nisam dugo radio. Da im predam neka dokumenta. A što meni šiber nije otvoren, to mene živo zanima. Eto, znači ima dva komada. Ja blage veze nema kako se ovo izotvara. Aha, evo ga. Pokazat ću vam jednog mogu razdera BMW-a, pošto ako bih uzimao BMW, uzeo bih tako nešto. Ovo je neka basic varijanta, i objasnit ću vam šta mi se stvarno ne sviđa kod ovog auta. Tako da, eto, to je to, mislim, rekao sam, sviđaju mi se neke stvari, ali BMW više nije ono što je meni nekad bio BMW, a imao sam dva komada, bio sam opsednut BMW-om, prvi auto u Americi koji sam uzeo bio je BMW, međutim, Audi, ja mislim da je ipak klasa iznad u svakom smislu, i što se tiče interijera i što se tiče nekih stvari u vožnji i tako dalje. No dobro, ajde da ne serem puno, to je samo moje mišljenje. Nemojte mi zameriti, znači BMW fanovi ili šta god, jednostavno vozim oba auta, imam priliku da ih vozim, da ih uporedim. I opet, sve je to ko šta hoće i ko šta želi od auta. Ali eto, za moj posao mislim da je ipak bolji Audi. Tu smo kod aerodroma, da vam čisto pokažem malo kako to izgleda, kakva je okolina. Ništa, znači desne trake su za departures, leve za arrivals, Alaska Airlines avioni. Tamo su parkirani ovdje s desne strane. Mi nastavljamo dalje ovamo. Sad, znači, te dve desne trake se odvajaju za departures, a ove dve za arrivals i za parking, znači za garažu. E sad, mi u ovom limo biznisu imamo poseban ulaz. Sad ću da vam pokažem, znači ovdje piše authorized vehicles only. Imamo specijalan ulaz ovdje pre arrivalsa. Prođe se ovuda. I ulazi se polako u garažu i tu je parking za nas. I evo, ko što vidite, tu je jedan crni SUV parkiran, znači sva ova mesta ovdje sa leve strane, znači cijela ova dva reda su za limuzine. Ja ću se parkirati ovdje negdje s desne strane, pošto kupim klijenta sa Severne Kapije, s North Gate-a, tako da tu je najbliže. Ništa, ljudi, pozdravljam vas, pa se čujemo.